Kako je na sve ne znaju fulu? Snima. Ajmo vatke! Ovo nešto mi je... Ovo je meni dream. Ovo mi je biti uvijem, onaj meni dream. Jučer sam tri kozlata posolio i treba to za 10 dana to je gotovo. Gore. Musim kući. Ja nisam dobro kupili tri kozlata zaklana. Najveće rekao sam. Ma ne valja on da je kilu dva. Gledajte šta vam se sada.